Ja sam ona živa vatra koja tinja u glečaru. Nemoj, ženo, da me čekaš u ovome veku na večeru. Anegdote i kratke šaljive priče i pesme razlog su što i čitaonica Narodne biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi, inače oaza mira i tišine, može da se pretvori u bohemsku kafanu. Centralna tema ove neobične književno-pesničke večeri bili su Sremci. Vole mi da dolaze malo mladi ljudi, da osete to, taj duh Srema, tu duhovitost, te naše sremačke priče. Ja onako nekako sam postao alergičan na društva kome se pričaju vicevi. Mi imamo toliko lepih naših anegdota, duhoviti, zaista duhoviti, da ja lepo uživam u njima. Da Sremci vole smeh i šalu, dokaz su i narodne pesme poznate kao Bećarci, koje kroz duhovite stihove prikazuju život, ali i kritikuju neke pojave u društvu. Upravo su takvi i Sremci, znaju za šalu, ali i da budu ozbiljni. Kod Sremaca nema tu neke bitne razlike između humora i ozbiljnih stvari. Oni u jednom momentu počnu da se smeju, onda se tako ozbilje, kao da je sad to neko svetsko pitanje i tako. Onda posle 5 minuta opet se smeju, takvi su Sremci. Srem je smešten između dve velike reke Dunava i Save sa planinom Fruškom Gorom, pa je zato nastala legenda na koju su Sremci posebno ponosni, koja kaže da je Bog Sremcima podario deo svog raja na zemlji. Ona prašina, konjska dlaka i sve ono što ide s tim, to nam je ostalo, što se kaže, pod kožom i drži nas za dušu i sad, verovatno sa godinama, to nam još pojačava sećanje, vraćanje u mladost. Mentalitet Sremaca kroz aforizme, anegdote i šaljive pesme prikazali su Boško Marinković, Stevan Korać, Mića Dudić, Đoka Filipović, Radivoj Prokopljević Proka, Boško Negovanović, a za muzički deo večeri zadužen je bio Milan Kajalić Kajgana. Celu noć sam pored šanka,